Molim, to će kupiti. Uđo, hvata i ovdje. Čekaj, ću me redovno da prijavim. Ti znamo, čuvaj će se dobro. Ja. Potiraj ga, potiraj ga. Daj, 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 bravo, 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 nemoj dok ne dođe dok. Ej, Uđo. Uđo, uđo. I dola. Ne, mora baš cijela glava. Pazi, nemoj ispred njega samo. To je već dobro. Ništa on sad više ne može. Ne može ono koristiti ustavu. Skoči na njega. Munjo. Munjo. Mnogo si blizu sad. Oni mi samo mežu da mu ne baci ono. Ajmo, Munjo, Munjo. Popratiš ti maješ tu. Stani. Ali treba bi skroz do ljede. Mora cijela glava, ne samo njuška. Na vrat. Ej, ajde ga dovuči. Ajde ga dovuči. Ajde ga dovuči ga napolj. Pazite da neko ne može. Drži me za ruku. Drži se za mene. Šta je ova masa ovdje? Ajde, Nikola. Da, tu. Ajde. Polako, tu sam. Stavi bezbe me. Ulja, izako. Ajde, samo, ajde. Ulja, izako. Ona mogu baći od sistema, ne znam, pa odlači ko jedi. Ima tamo, pusti ga. Izađi. Izađi, polako, izađi. Neće, dobro je. Izađi. Izađi.